Oca Predraga je izgubila još kao devojčica u vrtlogu Drugog svjetskog rata. Kroz život se borila zajedno sa svojom majkom Jelicom, sestrom Verom i bratom Andrijom. Kao dete roditelja koji nisu bili simpatizeri komunističke partije Jugoslavije, morala je uvek da bude spretnija od svojih drugarica, da bi u novom sistemu obezbedila sebi mesto. Poreklom iz domaćinske kuće, poštena prema kolegama i pacijentima, marljiva i vredna, lako je rušila sve prepreke. Smatra da joj je za sve u životu Bog odredio put. Životna priča Belke Jovanić u Doto Koršhavn počinje 1934. godine u selu Zvečka kod Obrenovca. Belka, gde ste rođeni? Zvečka, kod Obrenovca, 35 km od Beograda. Koje godine? 34. Sećate li se svog odrastanja u vreme rata? Kako da ne, sećam se. Ja sam bila dete. Bila sam, osetila sam bombardovanja, osetila sam kad su zapalili jednu za municiju, a to je bila u stvari ciglara, ili kako se tamo gde su pekli ciglu, blizu Obrenovca, to je sad su Nemci zapalili, a mi smo bežali iz Večke prema Banjanima, gde su moji ujaci bili, odakle moja mama, da tamo je kao nije bilo opasnosti, ili mislili smo, nismo imali gde na drugo mesto. I u bežanju granate su iznad naše glave. Baš to. Inače sam videla, sećam se, Beograd smo gledali kad je bio u plamenu. Moje selo je bilo u Posavini, koja je ravna, nema šume. Kad su Nemci okupirali jedno po jedno selo, onda su oni, da bi imali, ako jedan Nemac pogine, oni su ubijali 100 Srba. A da bi imali koga da ubiju, oni su sve, prvo su upali u jedno selo i pokupe sve muškarci, decu i muškarci na jednu planinu, tamo gde se igra fudbal. I tamo su i mog tatu odveli, on je bio predsednik opštine. Selo je veliko jako. I onda su njega ispitivali da im kaže ko je, to su dobro sećam, ko je otišao u partizane, da on da Nemcima i onim koji su sarađivali sa tim Nemcima, da im da imena kuća koja će da popali. Oni su već imali imena i sve samo su njega... Moj tata je bio grbav, bio je kao dete jako bolestan, najstarije dete u najbogatijoj kući, ali je bio jako pametan i školovao se onda i onda je radio u opštini i u to vreme je bio predsednik opštine kad je se zaratilo. I njega su toliko istukli da je on pao, nesvešćen, plav, i njegova dva brata koji su isto tu bili su ga odneli kući i on je posle nekoliko dana umro. Ja se sećam kad je on umro, kako smo mi spavali, mogla sam da vidim kad su njega, i to mi je uvek u očima, kad su ga s kreveta skinuli dole da ga okupaju valjda. I ja sam onda vrisnula i rekla, ko će meni kupiti cipele? A on je meni cipele kupio, a pošao u školu, imao je svoju kobilu, jednu bila Drinka se zvala, sve se sećam, i onaj fijaker ili čeze s kojim je on išao na posao. I on je uzeo sedlo od tog svog konja da meni napravi cipele. Toliko je bilo i u bogatoj familiji teško za stvari da se kupe. I sećam se svega toga. Gde ste završili osnovnu školu? U Zvečki? U Zvečki sam završila i to je tako bilo daleko. Meni je to bilo kao 10 km, a dva je valjda, otprilike. I strašno sam se plašila snega i klizavice, da sam tako napeto uvek išla u školu. Škola je bila daleko. Ali tata me je naučio, jer njegova deca od prve žene nisu htela da idu u školu. On je mene naučio, ja sam sve znala, sve, ne znam da li sam imala 4 godine, i da pišem i on je rekao da ja budem učiteljica, a ja to nisam volila, zato što učiteljice davale su packe u to vreme i zato što možda bude negativno prema onima koji nisu dobri. Od najranijeg detinjstva hvatala su koštac sa nedaćama.
Usled siromaštva, bila je prinuđena da pomaže prilikom pečenja rakije, prodavala je lubenice i konačno nakon godinu dana pauze nastavila školovanje. Po diplomiranju poziv medicinske sestre sa uspjehom je obavljala u Beogradu, Vrbasu i Vršcu. I srednju školu upisujete gde? I onda sam ja ostala godinu dana kod kuće, jer mama nije mogla da me školuje. Ja sam jako bila nesrećna. Onda je došao jedan brat od ujaka, znači mamin iz Norveške, preživeo zatvor i vratio se kući i došao da obiđe svoju tetku. On je bio još malo stariji od moje mame. On je sin od najstarijeg sina, brata maminog, a ona najmlađe je bilo dete. I kad je ona se požalila kako ja niti pevam, niti igram, samo s njom radim, na stolici sam se pela da mesim hleb sa njom, sve. I on kad je ona to rekla, on kaže, daj jelo. Moja mama se zvala Jelisa, ali pošto su bile Jelene, tri jetrve, onda su, Jelena se zvala i moja mama. Onda su nju nazvali Jelisa, jedna se zvala Jela, a treća Jelena. I onda je on rekao, mami, daj dete u školu. I tako sam ja pošla u Obrenovac u gimnaziju prvo, da bi posle nastavila neku srednju školu. I hodala, to je bilo strašno detinjstvo, kad sam išla pešice pa mrak. Pa niko, nijedna devojčica iz sela nije išla u školu dalje u gimnaziju, samo ja. A s muškarcima nije bilo da se ide, da idem sa drugovima koji su išli u Obrenovac. Tako da sećam se kad sam jednom prošla kroz livadu gde kažu da ima vile, gde se javlja meni ovako kosa, pa dođem u selo i iz jednog dvorišta vučjak. Ja sam toliko vrisnula da je to strašno. Izašla iz onog straha od vampira, od vila i sad me kuče da me napadne još. Tako da je, to je bilo teško detinjstvo, teško. Ali onda ste završili srednju školu? I onda sam srednju školu upisala se u Šapcu. I došla tamo i počela u školu i izlazi direktorka i pita kako sam ja uspela da dođem u školu. A to je opet bila protekcija preko tog rođaka koji je radio u ministarstvu posle rata, pošto se vratio on je bio bankar i radio u ministarstvu i on je napravio da ja budem primljena tu u školu. Inače bi me sigurno vratili da sam onako samo došla bez te. Da. I onda 4 godine u školu, u internatu. I ja sam izgubila stipendiju. Onda sam pekla sa mamom rakiju. Kako je izgledalo kad jedna devojčica peče rakiju? Pa eto kako. Svi su, neko je prolazio, govorili su, žao mi je, kuća je ta bila nemalterisana dugo, pa su se čudili kako to da mi iz te familije nemamo ništa. Pa su nas onda plašili, pa su nam isekli lubenice, neki lopovi, pa su jednom se sećam dobro kad je moj brat prodao jednu kravu, a ja sam već radila, da, tad sam već radila, i ja došla u posetu i kako je kuća bila u potesu, nismo otišli pod grm, ali u potes gde nije bilo ni grma, nego njive. I onda brata su mi izazvali da ide na njive da donese šarovinu, to se sećam dobro, ja došla iznenada iz Beograda i ja osetim kako je bila su jedna vrata sa staklenim unutrašnja, spolja ono, i mi, brato, pošto je otišao na njivu sa familijom, mi nismo zaključali vrata i ja na jednom čujem, neko se kreće i vidim, idu ispod tih prozora da ih ne vidimo. I ja istrčim, ja mislim da je mama držala sekiru unutra, ja istrčim na njih sa sekirom i oni pobegnu iz dvorišta. A moj brat je naišao iz potesa i video da su ovi pobegli i onda nije bilo spavanja, onda smo tu sedeli i čekali da oni ponovo dođu jer su znali da je brat prodao kravu da ima malo para. Koju ste srednju školu završili? Koju školu? Da. Medicinsku školu u Šapcu. I gde vas dalje vodi put? I dalje me vodi put. Dobila sam opet preko veze
posao na vojno-medicinskoj, na čeljusnoj hirurgiji. I ja, kod tog rođaka čija je žena mi to pomogla, ja spavam kod njih i kako je klozet u bašti, tamo novine su bile umesto toaletnog papira u to doba, ja pogledam nova novina, konkurs. Konkurs za Vrbas, koji je u Vojvodini. A dobila posao u Beogradu na vojnoj medicini. Ali ja sam se malo i plašila Beograda, a drugo, više sam se plašila jednog momka koji je mene jednom video na vašaru u selu i toliko je bio dosadan, pisao mi i hoće da se ženi sa mnom, da ja nisam onda zbog njega htela da dođem u Beograd. Slučajni susret na Slaviji sa bračnim parom lekara iz Vršca. Njen profesionalni put odveo je na tada kliniku dr. Dragiša Mišović u Beogradu, gde je učila engleski jezik i uporedo se pripremala za Sjedinjene Američke Države. Jedan drugi slučajni susret sa prijateljicom, takođe na Slaviji, odveo je na letovanje na Hvar, gde je upoznala ljubav svog života. Njih sretnem na uglu za taj zavod da idem i oni me ubede, ne, ajte kod nas u Dragišu, ajte kod nas u Dragišu, i ja njih poslušam i odem da radim u Dragišu Mišović. A tamo sami komunisti. A ja četnička. E onda sam dobila Maru, jednu laborantkinju, koja je bila glavni komunista u bolnici, da se kao združi sa mnom, ali da me ispituje, da me pazi. Ona se jako sprijateljila i sa mnom i vodila je u Zvečku kod moje mame. I ona onda i njena mama je ubijena. Ona je moju mamu zvala i mama i brata Bato i mene Seka. I moju sestru volila, tako da nam je Mara i dan danas mi je ona prijateljica u Beogradu. I onda ja sam disciplinovana, bila je familija jako bila stroga i to nije žensko, nije imalo pravo nikako. I mislim, a i prirodna sam onako, volila sam disciplinu i bila sam poslušna. I tu sam onda bila predložena da idem na, ili i prijavila se, i nije bilo mnogo koje su htele, u Ameriku na Mayo kliniku da se usavršavam 2 godine. I učila, studirala engleski 2 godine. I kad je trebalo da idem, 67. tamo da sam 3. januara u Americi, u septembru, ja silazim od Dragiše Mišović, tamo gde sam stanovala, na Slaviju, opet silazim sve nešto na Slaviji. Silazim sa autobusa i moja školska drugarica iz gimnazije, koja je iz drugog sela, sretnem ja nju, ona je bila, završila ekonomsku, i ona me uhvati za ruku kako izlazim iz trolejbusa na Slavi i uhvati, dođi ovam. I ona meni daje koverat i kaže, nemoj ništa da me pitaš, a čini mi se da je imala suze u očima. Evo ti ovaj koverat, evo ti, imaš sobu u Hvaru, u samom gradu, u hotelu našem, ona je radila u banci neko ili nešto. Imaš sobu sa 4 kreveta, nađi koga možeš, platite put i hranu, imate 10 dana hotel, džab. I tako ja nađem moju sestru koja je završila, bila fakultet, stanovala sa mnom onako kao anonimno, ali znali su svi. Ja sam rekla, isterajte nas iz doma sestrinskog, a sestra ja smo spavali u jednom malom krevetu samo da bi Anju školovala, da bi ona studirala. Ona kad je radila kao tehničar u Sremu, ona je... jednog dana, evo nje kod mene, ja još nova, još sve, kaže, ja ne mogu da budem tamo, svi me napadaju, će da spavaju sa mnom, ja moram da studiram, moja sestra. I onda ostane i ona studirala i bila kod mene. Eto, tako da sam ja nju onda još školovala i fakultet završila u Beogradu. I na tom putu odemo mi i spustimo, kako bio je petak, 2. septembar, i mi se iz hotela koji je bio malo izvan centra Hvara, se spustimo dole samo da se pokvasamo, a ni jedna od nas 4 ne zna da pliva. Ali eto, dobili smo to džabe, nisam ja imala pare tamo da idem na more uopšte, inače.
I mi se malo brškale tu u vodi i naši momci, Beograđani, koji su čuli kako mi pričamo, počeli da nam se udvaraju i mi, poštene devojke, seljanke, nećemo da razgovaramo s njima uopšte, nećemo da ih čujemo ni da gledamo, pokupimo se i odemo. I oni dok smo mi otišli, imali smo jedan tranzistor mali, ukrali nam to dok su se mi preslačile. Ali su s nama bili jedni koje smo u putu upoznali, Lale, bračni par, i oni će da nas uče da plivam. I oni su verovatno videli to, jer su nam rekli, to su sigurno oni momci što niste hteli da s njima pričate, oni su vam ukrali da bi vas sreli. I mi sutradan, u subotu, krenemo da tražimo tranzistor. I ne znam koliko je kilometara bilo, ali smo dosta išli obalom. I dođemo na jedno mesto, Bakarić, jeste čuli za Bakarića? E. Njegova vila je bila i tu je bilo ovako zid veliki, a led, ne led, nego stene, i između stena do ovde voda. Taman da se učimo da plivamo. I mi počeli da plivamo, da se učimo sve četiri sa ovih dvoje. I meni kaže moja koleginica i drugarica, posle bila kuma i detetu i mužu, koja je trebalo da ide sa mnom za Ameriku. Ona kaže, komšike, smo imale soba do sobe, pa me ona zvala komšike, ovaj Švaba te gleda i samo pliva oko mene, kaže. I ja da pogledam ko je on počeo da priča za mnom. To je bio moj muž. Ličio na Willy Branta malo, tako. A na kom jeziku je pričao? Na engleskom. Ne, ja kažem, ja ne govorim sa Nemcima, sam mislila Nemaci, ne govorim s Nemcima, sad ja znam i engleski, znaš, ja treba da idem u Ameriku, položila sve. Kaže on, I am not German, I am Norwegian. E, kad je rekao Norwegian, ja sam videla onog mog Batamiću koji je bio u Norveškoj, koji se vratio, zahvaljujući njemu sam ja pošla u školu. I ja onda sve znam, kao ja zvem, i počnem da pričam. Ali ne ove moje, seljanke, ne sme da se priča sa turistom, još ako je Nemac, nisu one razumele da je on sad Norvežani. I kupimo se da idemo u hotel. I krenemo mi u hotel, on za nama i stigne nas. I onda u toj šetnji on kaže da on jako želi da se upozna sa mnom i gde ćemo biti uveče, to je bila subota uveče. Sutradan se ide na izlet sa hotela, ja kažem treba da idemo na izlet, ja, on treba isto da ide na neko mesto da spava gde je neko ostrvce, gde je tišina, ima kuća neka gde može da prenoći, ali da je tišina je i on će na miru da se odmori pre nego što se vrati u Oslo. Ali želi da mene vidi. I ova moja, dve ispred idu, jedna iza, da čuju sve što mi pričamo, i ova što je znala engleski je čula i neće da idemo u grad, jer sam ja rekla da ćemo šetati u grad. Nego odvela me negde u zadnji hotel ili restoran je bio izvan centra. I mi tamo sedimo i vreme prolazi i 10 sati, ja, prozvali ga mister. Oni kažu, mister, ja kažem, ako mister ne dođe ovde, ja idem sutra da ga vidim na tamo gde će onda ide, jer on ide na to neko ostrvce. I ja sad me niko ne poznaje, ja sam bila jako skromna i učena i sad ja na jednom hoću da vidim jednog stranca na plaži, zamislim. I ne odem ja s njima na izlet, a one bile baš na tom ostrvu gde je i on bio, ali ja sam sedela sama onda u hotelu, on mi je uglavnom rekao gde je, i da želi da me vidi i da se vidimo. Tako da smo onda nedelju dana svaki dan, jednom da išli mi tamo sve, jedan dan on je morao da dolazi na trgu u Hvar. I onda me on pita lepo, onako, volio bi da vidi Beograd, da li bi ja 2 dana pre išla s njim, da malo ostavim na miru ove. I ja krenem s njim i kad sam došla u Beogradu, Dragišu, svi su već znali kako su one njima to javile, da sam se ja zaljubila, da sam se prolepšala. Skoro 2 godine, od kada su se upoznali na obali Plavog Jadrana, Leif Henrik, koji je prema Belhinom pričanju ličio na nemačkog političara Willija Branta, slao je pisma iz Norveške. Dokaz prave i iskrene ljubavi.
Godine 1968. Belka je konačno odlučila da pođe na sever Evrope. I onda je, on je bio u hotelu, dok je on bio u hotelu, ja sam radila jedan dan, kao usprkos. Toliko je krvario pacijent kome smo uvo operisali, da smo mi od 11 sati do 11 uveče držali to da nam ne iskrvari pacijent. Imao je onu krvnu bolest, a to nisi znao. I on sutradan, o, besan, o, Norvežanin, kao da je Srbin. Počeo onda, šta ću ja da sedim u hotelu da me čeka? Ja kažem, pa nisam te ja ni zvala, došao si sam. I on ode kod mog šefa i kaže mu da je on, da je on se stvarno zaljubio i da on ništa neće meni da napravi, ništa, nikakvo zlo, ali moli ga da mu da malo slobodno, jer je on došao zbog mene tu. A koja je to godina u pitanju? 66. I odemo, još čak nam nađe, rezerviše u Vrnjačkoj banji, neki jeftin hotel. Odlazite u Vrnjačku banju, je li tako? I mi smo u Vrnjačkoj banji, smestili se mi svaku u svoju sobu, naravno. I kucaju meni na vrata i dolaze i kažu mi, gospođice, mi smo videli ko vam je gost. I vi znate da smo, cela Jugoslavija bila prijateljska sa Norveškom. Veliki prijatelji u stanu su dolazili i mi ne možemo da dozvolimo da vi stanujete u ovakvom hotelu, nego nam daju za istu cenu što smo platili bolji hotel, mnogo bolji. Ja ne znam ni hotel, ni ništa, ja se stvarno zaljubila. I pređemo mi tamo i ne samo to, još i sto koje je nemoguće biti bilo rezervisati iz Beograda, nama su dali. Sa jednim bračnim parom, ili dvoje, muško i žensko su bili, ja imam još fotografiju od njih, gde su sedeli sa nama da bi videli ko sam ja, da li nisam ja špijun, da me ovaj ne pretvori u špijuna ili nešto. I ja sam pitala ko je ta, da se upoznam s njom, da se vidimo, i ona mi rekla i slagala me. I onda mi je bilo jasno sve. Uopšte nisu je znali tamo gde mi je ona rekla da radi. I na dočeku nove godine smo bili u Vrnjačkoj banji. To je 66. na 67. 66. A, 67. Da. 67. dolazi. I mi plešemo i svi nova godina. On meni donao prsten. Prsten donao sa kamejom. Jeste čuli za kameju? E, to je princeza jedna. I taj prsten je... On mi daje kad je nova godina došla. Daje mi prsten i oni svi čestitaju, svi ga ljube. On kaže, ljubav, ljubav, on naučio to reč. I onda je još bio nekoliko dana u Beogradu i onda je otišao. Ja sam odlučila nas dve, nećemo za Ameriku. Čule smo od drugih koje su bile, kako su prošle i ne, nećemo mi tamo da idemo, ostale mi. I onda smo se dopisivali. Koliko dugo? Pa do 66. smo se sreli, do 68. Dve godine? Dugo ste se dopisivali. Da. Niste bili spremni da odete u Norvešku. Da. Zašto? Pa zato što sam ipak ja seljanka bila. Nisam mogla da se izmenim. Nisam mogla. I kad ste prelomili da dođete u Norvešku? I onda dobro, on je stalno pisao i pisao. Ja još imam pisanje njegovo. I da dođem i... A najgore je to bilo što je on bio oženjen, što on ima ćerku. Moja ta kuma, drugarica ga je pitala gde mu je žena, što je došao bez žene pred svima nama. Što je došao bez žene i on pokazuje sliku od ćerke, kaže da je godinama razveden i da je on sam i zato je došao sam. Ali sve to, znaš kako, strah me je bilo. I kad ste odlučili da odete u Norvešku? Pa eto, onda kad sam, onda 68. sam, onda je došao, da se ovde venčamo. I u opštini, ja sam rekla, ovde se ne venčava u crkvi, neću. Ja sam osjećala, 32 godine sam imala kad sam ga srela, 34 kad sam se udala. Ja sam se osjećala i stara. I moja mama je stalno plakala da joj ne pletem sedu kosu. Moja kosa bela bila inače. Da se udam, teral mi je da se udam, a ja nisam mogla da se udam, ja sam mnogo
romantično i želela sam da imam veliku ljubav od srca, da je obostrano. Ništa mi nije drugo trebalo. Takva sam rođena. I onda moja mama je uplakala, sve je to lepo, ali nađi nekog ovde. A ja sad tražim da sredim dokumenta, da se venčamo u opštini u Beogradu. I mene šalje policija od jedne do druge kancelarije i ja onda pitam, pa šta je ovo? Šta je ovo? Pa nećemo, ne želimo da dajemo naše devojke drugim državama, kaže on. Zašto idete, nađite nekog ovde? Pa kažem ja, neće me nikom. I oni se onda nasmijali, ajde, kaže, dosta su vas maltretirali, verovatno je to, ja kažem, ja osjećam da je to ljubav i onda su mi dozvolili, tamo smo se venčali 26. maja 68. Moj brat je sutradan, to je bila subota, napravio u selu Zvečki svadbu seljačku i onda smo se venčali i u crkvi. On, to je bilo četvrtak na Spasovdan. U Zvečki? U Zvečki, u crkvi gde sam ja baš krštena. A kako Norvežanin prihvatio venčanje u pravoslavnoj crkvi? Oni su se divili, ne samo crkvi, nego i restoranima i svemu. I onda jedino što su familija od mog muža su smatrali da je on nezgodan i jadna ja. Mislili su jadna ja, gde sam došla. A on je prema meni bio uvek pažljiv. Ja sam njemu rekla, jednom mene možeš samo jednom da udariš. Znala sam da ljudi biju kod nas. Nijednom, nikad ti ne bi oprostila. Ja ne idem za to. Svašta mi je pričao i uveravao me i stvarno sam onda došla. Kako su vaši prihvatili zeta Norvežanina? U, jako dobro, pa Norvežani su bili popularni. U narednoj epizodi Belka Horshavn pričala nam je o svom životu u Norveškoj, kako se privikavala na mentalitet ove skandinavske zemlje, kako je gradila porodični dom i kako je, iako daleko od svog zavičaja, sačuvala svoju srpsku dušu.